Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je? Kako se? Evo, nije loše, odlično, kako ste vi? Odlično. Bahrija Omerović, udata Sarić, iz Arilja zovem. Pozdrav, Bahrija. Veliki pozdrav iz Arilje. Evo, sad vam kažem pravu istinu u vezi sinoć ovoga klipa Davida. Kog smo puštali. Kako se to zove, abdest, kako nije? Istina je da je uzimao abdest. Jeste, ja sam muslimanka, iz Bosne sam, udata sam ovdje u Srbiji, u Arilju sam. Istina je da je uzimao abdest. Dobro. Je li uradio sve po propisu, je li to tako treba? Jeste, samo ga nisam vidjela da klanja, da se moli Bogu. E, negdje kažu posle da je on posle tog klipa otišao u garderober i da se molio. E pa sad, možda, da li se klanjao stvarno? Možda nije prikaza to. Pa da, ne znam. Ja sam negdje pročitala... Ne razumijem se, eto sad mogu vas da pitam. Da on može da uzima taj abdest, a da nije promijenio veru? Može, može. Bez problema. Iako nije promijenio vjeru, on može da uzme abdest da se pomoli Bogu. Dobro, da. Tako sam negdje pročitala, pa eto da pitam vas da li je... Jeste, može. Može da uđe u džamiju kad mu god srce poželi. Da. Dobro, pa dobro, tako i treba da bude, valjda svaka crkva otvorena za svakog vernika. Sada, ako je to nekome možda utočište ili neka konekcija s nekim višim silama, nebitno je koje vere zapravo. Recite nam, molim vas, ajde, kad ste već tako krenuli sa njima, da prokomentarišemo i ovaj drugi highlight koji smo pogledali po redu, to su bili Dalila i Dejan. I sada, car je tu nekako, ajde ne kažemo, napao Dalilu, ali je pitao i postoji jedno konkretno pitanje. Kao, ovaj čovjek je zbog tebe ostavio sve i porodicu i prijatelje i ti si ga prevarila i on ti se vratio i tako dalje i kao, ti i dalje nisi srećna. Šta vi mislite, zašto je to tako? Pa ne znam, otko znam, on je miran, meni ga je žao, srce me moje za njim boli, tog dečka. Aha. Dejana. Žao mi ga je kao da je moje dijete, ali Dalila je prema njemu milion puta ispala bezobrazna. Da. Tako počnog finog dečka, tako da je ona njemu zalijepila oči, on ne vidi samo nju. Još djevojaka ima i lijepih i zgodnijih. Pa ajde da vas pitamo, kada već sve to komentarišemo, da li se slažete sa gledalcima koji kažu da je Dalila nešto vraćala njemu? Pa sigurno jeste, dok je on rekao da mu tu u želucu nešto, to, ako to u njemu oživi, ta strava u želucu, ne daj Bože, zlo mora da napravi, a on ne zna. On ne zna, mora da skoči u vodu, pod auto, pod voz. On stvarno ne zna. Nećemo o tim stvarima. Da. Pa to je živa istina, ja sam iz Bosne. Da. Da. Ka, čekajte, znači, ko nam je još... Nešto priča, ništa ne lažim. Ko nam je još tamo iz Bosne? Kako vam se Zola čini? Šta je s njim? Malo se ugasio? Ko? Zola. Pa ne znam. Pa on je iz Dervente. A iz Dervente? O, to je daleko od mene. A gde ste vi? Ja sam odam iz Višegrada, a bio sam u Zenici. E, pa dobro, to je lepo. Dobro, nije, mislim da sad ne znam koliko je to daleko, ali Višegrad je lep čovječ. Da. Jeste, stvarno lepo. Dobro, ništa, šta drugo da vam kažem, uživajte, javite se nekad, učestvujete u ovom kvizu da možda osvojite odlazak u Cepter Hotel Vrnjačku Banju, malo da se prošetate preko grane i to, pa svratite i da se vidimo. Hoćete da probate da osvojite majicu večeras? Da osvojite patike, da pogledite ko je stil lud majica na Pandi? Ne gledam redovno, pa sad... Kad imam vremena, ja gledam. Dobro. A sam znala, nisam mogla da vas dobijem. Hvala vam svakako što ste se javili. Drago nam je da smo uspeli večeras da vas uključimo, ali imamo nekog još na liniji. Hoćemo... Tako je. Da... Hvala vam, divni ste. Mi idemo dalje. 0677 300 300 da čujemo ko je sa nama.